Na danas održanoj 11. vanrednoj sednici Opštinskog štaba za vanredne situacije, u skladu sa odlukom Skupštine Srbije, usvojena je naredba o ukidanju vanrednog stanja na teritoriji opštine Bogatić. Ukidanjem vanrednog stanja ne vraćamo se na rutinu pre 15. marta, navedeno je na sednici štaba, a na snazi ostaju i dalje pojedine mere koje su uvedene kako bi se smanjila mogućnost širenja infekcije COVID-19. U potpunosti se ukida zabrana kretanja za sve građane uz preporuku da najstariji i dalje više vremena provode u svojim domovima. Na snazi ostaju vanredne mere, posebno one koje se tiču lične zaštite građana i socijalnih kontakata. Rukavice i maske bit će obavezne u ugostiteljskim objektima, kao i u međumesnom i međugradskom saobraćaju koji će u našoj opštini ponovo početi da funkcioniše sledeće nedelje i u kome će važiti posebni uslovi. Ono što je najznačajnije, znači da smo mi utvrdili red vožnje koji će važiti sad u ovom periodu do opet, dok ne budemo prešli neku drugu fazu i vratili na neki redovniji prevoz, ono na ovaj red vožnje koji će zadovoljiti praktično potrebe naših građana. Ono što je najbitnije, pre svega za ova zaposlena lica, da u onom terminu jutarnjem kad ih prevoznik odveze, da u terminu kad završavaju smenu imaju liniju da se vrate do svog mesta prebivališta i tako je usaglašen ovaj red vožnje. U okviru ove tačke, ove naredbe, znači dozvoljava se i Mačvi ekspres ponovo otvorenje autobuske stanice, jer smo mi u jednom periodu na jednoj od prethodnih sednica štaba zabranili rad autobuske stanice da se ne bi u zatvorenom prostoru okupljalo više građana i grupisalo. Takođe moraju se i oni pridržavati svih mera, znači vezano za održavanje higijene u zatvorenom prostoru, mera lične zaštite zaposlenih i korisnika usluga, kao i poštovati meru da jedno lice može biti na 10 kvadratnih metara i da se opet poštuje ta fizička udaljenost između tih lica, naravno u dogovoru sa menadžmentom Mačva Ekspres. Mi smo uradili, kad je zatvorena autobuska stanica, urađena je kompletna dezinfekcija, naravno i pre početka rada stanice mora se još jednom uraditi kompletna dezinfekcija i unutrašnjeg i spoljašnjeg prostora. To odgovara Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i velikim gradovima, a sad nama da vitla autobus u jednom pravcu samo za prevoz zaposlenih. Recimo, to je prvi ovaj deo. Drugi deo je deca i đaci, ovo škole nam neće raditi ni srednja ni osnovna, sem ovo pojedinačno i ovaj, znači taj deo. I treća je faza do 65 godina stariji i četvrta je faza preko 65 godina. Mi smo to objedinili, jer mislim, zaista neće biti dovoljno ni putnika ni ovo i onda bi bilo smešno da držimo jednu fazu, a da ne damo ove druge tri da mogu da sad počnu od ponedjeljka se prevoze. Tu je i druga stvar po meni šta je najvažnije da znači u autobus neće moći ući lice bez rukavica i maske. Autobusi će biti spremni za, kao ovo što smo gledali ovih dana u ovaj Novom Sadu i Kragujevcu, znači sve će biti obeleženo i to će da funkcioniše dobro. Vrtići u Bogatiću počeće da rade od ponedeljka 11. maja, a ove ustanove od naredne nedelje pohađaće samo mališani u celodnevnom boravku, njih ukupno 74. Uveden je niz mera sa više od 30 stavki koje svaka od predškolskih ustanova, bilo da je državna ili privatna, mora da ispuni. Ono je takođe veoma zahtevno. 35 tačaka, odnosno preporuka, je dato ovom uputstvu. Oni su dobili od nas ovo uputstvo za pripremu otvaranja, znači od ponedeljka, ustanove. Ono što je naravno uputstvo ministarstva i školske uprave Valjevo, da će se u ovom periodu primati samo deca koja pohađaju celodnevni boravak i to će biti u našem centralnom objektu u Bogatiću. Procene da takvih, odnosno po prijavama, to je oko 60 mališana. Postoji dovoljan broj prostorija, obezbedit će se naravno sva potrebna dezinfekcijska sredstva, a sve ovo, kako kaže ovo uputstvo, i plišane igračke, to su već izbačene. Takođe, postoje dovoljno prostora da se ova soba za
iz prostorija za izolaciju posebno odvoji, znači praktično naša, sve predškolske ustanove pa i naša imaju te instrukcije. I... Moje ubeđenje je neko da nam je obdanište i ovaj, pogotovo državno, ovaj, ali i privatno, zaista oni će imati 14 dece, ovaj, i sve su do sad pripremili jedne i druge, zaista su spremni. Njih očekuje jedan znatno veći obim posla u smeni ovo, sad zbog ove dece i zbog ovih mera, ali su zaista spremni i zaista su odradili po ovim tačkama ovaj, sve maksimalno. Bogać je imao u sredu, ja mislim da je imao ovaj, od Zavoda za javno zdravlje i ovaj, dezinfekciju. Komunalno će odraditi dezinfekciju u petak, ja mislim, a u nedelju. U nedelju u privatnom, sve je sređeno, izbrisano, prebrisano, oprano, utegnuto, dezio barijere, ovo, znači sve kako stoji po ovih 35 tačaka. Sad je ostalo ovaj deo da roditelji odrade, tu će biti malo pritisak na dom zdravlja ovaj, za pedijatre i ovo, znači to je neki 74 dece, treba kod pedijatra da uzme potvrdu da bi u ponedjeljak imali kad dovedu dete, da je dete zdravo i ovaj, u obdanište. Ovo drugo je sve zaista odrađeno što se tiče i njih u obdaništu i autobuskog saobraćaja. Ovo ja mislim da ćemo ovo imati na neko naše sigurno zadovoljstvo i da ćemo ispoštovati, u krajnjoj liniji ispoštovati sve odluke ovaj, vlade Srbije i kriznog štaba Srbije. Na sednici su napomenuli da je problem prelaska naših državljana zaposlenih u Bosni i Hercegovini u utorak rešen i da oni uz potvrdu od poslodavca sada nesmetano mogu da prelaze preko granice do svojih radnih mesta.